28. godine sam rođena i naša majka je malo živjela, rodila nas dva brata i mene, troje, a umrla je 37. godine. Pala je i prebila kičmu i majka nam je otišla, bila nam je baba koja nas je čuvala kao što sam sada ja, stara. Posle i ona je umrla i deda i tako da je ostao otac sam sa nama i on je nas čuvao i gledao. Braća su završili fakultet, jedan mi je brat bio pilot, a drugi brat je završio dva fakulteta, matematički i saobraćajni. To ovo što ste sada rekli potvrđuje jednu priču, ne priču, nego jedan utisak, stav, da u planinskim ovim krajevima su rođeni i živjeli izuzetno inteligentni, pametni ljudi. U svakoj kući ovdje ima u selu doktori, svakojaki ima. Doktori, učitelji, sve školovano. Nema kuća koja nema da su ju završili mladi fakultet i otišli. Ajmo da se vratimo u vaše djetinjstvo. Kako je to izgledalo? Sve se promenilo. Sela su opustela, usnula, kako je rekao. Kad smo bili mi deca, selo je bilo mnogo veselo. U selu je bilo pleks muzika. Nedeljom se kolo pravilo na sred sela. To igralo i staro i mlado. Bilo je veselo, bila crkva. Bila opština ovdje i bila bolnica, sve je bilo, sad nema ništa. Sad... Bilo djece, mnogo djece. Koliko je vas djece bilo? Škola? Pa škola bila... je imala sigurno preko 60 djaka i tako, da. To je ono od prvog do četvrtog? Prvi, drugi, treći, četvrti. Poslije se išlo u Visočku Ražanu, je li tako? A poslije, ja kad sam otišla odavde i to, poslije su išli u Visočku Ražanu i tako. Kako ste provodili detinjstvo? Mnogo dece bilo? Mi smo naš dobro ga provodili. Nisu bili moji mnogo bogati, nisu bili ni siroma. Imalo je stoka. To. Čuvali su preko 60-70 bravi ovaca, imali su krave, imali su volove, imali su konji, magarci, svašta bilo. Koze i tako. Slavinja je imala dosta domaćinstava. Pa je imala 80. 80 kuća je ovdje u selu. I svaka kuća je imala, svoj stok. Da, pa da. I koliko je bilo ovaca u to vrijeme? Pa bilo je jedno 5000 ovaca, sigurno. 5000? Da, da, u selu. Svaki je imao koji je bio najbedan ili ovako, ako kažem, siromašan, on je imao 40. 50 i tako, a koji su bili malo imutni do 100, 120, 130, tako. I od toga se živjelo? Pa, živjelo se od toga, naravno i od polja se živjelo. Sejalo se, tako? Sejalo se, žito, pšenica, ja, pšenica to je žito, i ovas, i zob to se kaže, i svašta se je oralo. A krompir je najmanje, a sada samo krompir oru. I kukuruz se rađao, sve. Ovo je planinsko mjesto, ali sunčano sa svih strana. Da, da, lepo mjesto, a bila je stoka pa se to djubrilo, štajerskom djubretu. Nije bilo ko sad prskanje. Nema štajersko djubre, pa to rodi. Moj tata je nalazio po 3-4 iljadi kila žito. Pa onda nateraju kukuruz, pa cele noći do 2 sata ljuštimo i to. E se to prodavalo ili za svoju upotrebu? Ma nije za svoju upotrebu, stoku su čuvali. Čuvali su jagnja, čuvali su svake godine obnovi, postaje po desetinu jagnja da se obnove i tako sve to. Sir, mleko, kačkavalj? Sir, mleko, kačkavalj, to nas je odgajilo. Zadruga je postojala? Maslac, maslac. Da. Udariš 2-3 puta u onu bučku. I zadnje maso po 2 kila s masla. Je ono što se uvijalo u list od kupusa? Pa da. Jer tako? Pa da, nema tu. Zadruga je postojala? Zadruga postojala, narod vesel bio, narod bio pošten, dobar narod. Stari kad su sada pomrli, sve nešto novo sada.
Jesu pomrli stari? Pa, vi ste među najstarijima ovdje? Pa ja sam, ima jedna malo starija od mene, ali ona je u Dimitrovgradu, a ja i još jedna ima u Kragujevcu, je ona kod sina, nije više sposobna da se... Vi ste odlučili da se vratite kući, da tako kažem? Ja s mužem sam se vratila ovdje i prijavili se ovdje kad smo došli u penziju. A reci mi kako je bilo, uvečer pričali su mi, sad jedna baka mi je pričala u Visočkoj Režani, prelo, okupe se mladi ljudi, drugačije je bilo, vi kažete, selo je bilo veselo. Veselo, mnogo veselo, mnogo. To stari ljudi koji su bili već 60-70 godina, pa kad povedu kolo na sred sela, pa šale, pa smeha, pa Bože, sačem, bilo mnogo lepo. Ja sam plakala kad sam pošla za Beograd. Plakala sam, neću da idem, tata plače, ja plačem. A brat kaže, ideš odavde, nećeš ostati. Samo ti, koje se poudavalo, koje je otišlo odavde, koje je u fabriku, koje nije bilo više omladine. Znaš, i tako da sam otišla. Zamrlo je selo, bilo učutalo. Da, od tada. Ali tu su krivi bili, opet država je kriva. Onda je Tito zvao omladina da krene u fabrikama da se podigne zemlja. I tako je bilo. Sa sela se silazilo u grad? Sa sela, da. Ostavljeno da, veliko bogatstvo? Da, u fabriku, veliko bogatstvo. I ja sam toliko voljela selo i dan danas ga volim. Ne znam šta je u meni, ali kažem ti, bila sam u Beogradu, radila sam 31 godinu i dobila sam penzijicu i to, ali selo volim. Stara planina je predivna. Pa ja ne znam, svaki kamen mi je drago ovdje. Bako, jel verujete da... da može da se vrati živo, da se probude sela. Zašto i šta da treba uraditi? Rekao ja mislim da država treba preduzeti ovako. Momke koji hoće da žive na selu, da da malo jeftinije, i traktor, i priključnici, sve što treba, i manje ima. Jednoga sve je od trnice. Koliko ima sada porodica koje žive? Ne računam one koji su došli, koji dolaze leti. Koji leti, samo dolaze. Pa ovako ima jedno 35 duše, nema više. Zimi kad padne sneg? Pa zimi kad padne sneg. Onda nema nikoga. Ima ti ostaju ovde. Onaj što, taj Mitko, aha, on ima ovce. 300 bravi pa... ima ovce, samo on ima ovce ovde. Bravo. Da. Ali to će biti, znaš kako, da među nama. Dok su stari živi, to ono ovo. On treba čovjek i da se, dete da se oženi. Yes. Oće li mladi, kako osjećate? Oće li mladi da se vrate da započnu biznis ovdje? Ja ne znam da li mnogo je oće, ali koji hoće da se vrate? I mogli bi dobro da žive, jel tako? Da, to... mogli bi, što da ne. Bolje nego to što rade u gradu? Treba biti prva seljanka nego posljednja građanka. Naš... da. Selo treba da se uzdigne, ali treba tu država malo da popusti, da da sve, pa malo na više godine da se otplaćuje i jeftinije da bude nego onaj ko živi u gradu, da, i tako. Reci mi šta imate od onih osnovnih stvari ovde, struja, telefon, voda? Sve imam sada, sve na dugme, sve. Dobro, vi u vašoj i kući, to... ali selo? Pa i selo. Ima nema. Sve? Nema više na ono koje je najbednije i koje nije maklo odavde, ono nema, ono drugo, sve ima. Lekar dolazi? Lekar dolazi kad utorkom, kad ponedeljkom, dolazi svake nedelje. Zadovoljni ste brigom opštine kad jesam? Ja jesam. Malo ih ti koji su nezadovoljni, a sada, ja baš kažem što nisam mlađa, sada da budem jedno 60 godina. Šta bi radili? Ja. Uzela bi stoku, uzela bi da hranim nešto, pa nema, sad samo iz julari i pusti, to je sve njihovo, razumeš? Ništa se ne brani više, sve ostaje pustoš. Vraćam se... i livadu. Da. Neko danas pustio krave na pasov, dotero, a šta ću, a ja da branim, kako da branim? Da. Više ne mogu da idem, ne mogu da ga vidim, ne mogu da ga sretnem i tako. Ja neću ni braniti. Da. Ja volim,
kaže mi tu komšinica jedna, kaže, uzela pa poro, kaže, ovi Vasini porali, kaže, deteljinu na moje, pa bolje da oraj nego da... Nego da, da ostaje korov. A da, korov i to. Znači, verujete, ako bi država... Ako bi država preduzela nešto, trebalo bi da preduzme, da bi sela oživele. To su 14 sela od Rsovaca, kako kreneš, pa sve do granice. I sve dobra sela. Sve dobra sela. Dobra sela. Mogu si nalješ uvek ako ti nešto potreba, ili žito, ili zop, ili... Sve ima. Evo primjera, vi ste, gospođa, živjeli dugo u Beogradu, sad vam je lepo ovde. Zašto i drugima ne bi bilo lepo? To je prvo. Drugo, Jadranko je sportista, prošao svet. Da. Čujem da nema leta, da nije ovde. Dolazi sa ovim Mirotićem. Da, enoga... Opet će dođe on sa Mirotićem. I šta on radi kad dođe tu? Treniraju. Visina? Pa visina, čist pa vazduh. Lepo. Meni drago, znaš. Sad je se ima... Unuka moja ima sinčića rodila, pa da ga baba vidi. Sinčin je tu. Eno ga. Evo vidiš to baba cveta tako. A to vi... To mi je baštica. To mi se je otelo više. Ne mogu da radim drugo, a to malo, znaš, je ovako radi. Radi volje. Šta ste posejali tu? Evo vamo, dostanem pa da se vidi ovo. Šta ste posejali? Boranija? Znaš šta je? To sam kupila krompir u Maksiju. Kod prozora dole imam, gde mi je stan u Beogradu. I rekao, nosit ću ga. Proniko, posadit ću ga kući. I posadila sam, mnogo je sladak. Bravo. Kad kažete kući, vi mislite na ovo ovde, je li tako? Da. Dobro, mnogo vam hvala. E, doviđenja. Doviđenja. Prijatno. Prijatno.